oblaka, uglavnom je oblačno, sređivanje signalizacije. Publičke tržišne inspekcije. U treba da koristite. On izgovara, nekome se dotače. Razgrne oblake. Nisu došli, Srbija nije došli. Inače, eto, atmosfera. U svetlu velikih izazova. Najvažnije je da se sudjelovanjem u zelenoj i već sam Da ti ne kapa, ne pa ti. Dogovorimo, laži.